sad treba trenj odande da... Mislim, kako bi Sean brat rekao? Treba mi da bi ovo. Pečurke, odnosno pa taj malo veći krug, jer je malo sad čovjek glavom da udari gore ovo. Znači tamo malo zaobiđi pečurke. Dobre, ovo zemam se. A, kakve dobre te. Može, može, ok. Come on baby, light my fire! Da. Ja pitam kako je bilo. Ljudi će kaže brutalno. Pa šta radiš to, vrati, šta? Zaglavio sam se. Jao, koliko se meni sviđa ova spravičica. A beži, vrati, Šone, te vidiš da ima pojma na mozgu. Šta malo i kod tebe, vrati? Daj mi telefon moj, vrati. Evo, o, a. Fon ti je, evo ovdje, izvoli. Da ga vadi, vrati. Vadi ga, vrati. Ajde. A? Sine, ovdje? Snimi me, daću ti 100 evra. Kaznu i plus... A de, brate, cvaja bi pali sad na minus i luda. Kaš! Ide, brate! Ide, brate, šo ne? Pade! Može prema. Hoćeš ranac? Ne. Aj! Da stavim. Treba sam makar potkapu da stavim. E, to je kao 0-2. Ovo prvi put ovdje kao, wow, vidi kao je sopa. Wow, wow, ko je stavio kameru pre nas. Ko se dešava ovdje? Iz istove izađe i pita što je bilo ovdje. Kada njemu ucvjeljeni će da i ovo dođe. Neko mi je na džadu sprštio moju joku. Šta? Ja to glavom da iscijepam! A jo, kao što si nas pocijepao! Ode mi na 3 je. Nema veze, neka, neka. Evo ga 1600. Nema veze, može na 3. E, to je to. Stavi mi piči neka dubstep muzika i divljanje. Koliko je dobra stvar. Smrću se. Kako ti snimao? Pa nije, malo brate mili. Samo jednu vatru gorim. Brate, kakva je bila vožnja? Kakva je bila vožnja? Brutalno! Čiko, smo spakovali. Evo, brate, još leva čizma i ide ga se. Ajde, leva. Ajmo, jedan po jedan bez guranja. Ajde. Psuje, šta je petica za ovog Boga na pri... Iskreno... Čekaj, brate, da ja prođem. Pazi, 22%, što imaš da kažeš o GoPro u kojiću? Mi volimo da uživamo u tome. Magija, brate. Magija. Sranje jedno. Evo, kod mene uopšte neće da. Marketinšku mnogo. E, pa da. Ali kod vas je jeftinije. Kako to? To je to, brate. Pip, pip, pip. Da, da, tamo. Daj mi kameru da sjedneš naprijed. Takođe zečevi, to sad za medvede. Ubedljivo najbolja lokacija za espresso. Ali mi je jako kad mi... Ovo, gled. Samo ga pritisneš, a? Ne, ne, ne. Aha. Ne, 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 ovako, lagano, opušteno. Čekaj, kao... Okay. Čekaj sve. Čekaj sve. Evo ga. Ništa, to je to. To je to. Jel volite brzo vožnju? E, baš vam hvala. Čuti, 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 ne smem brzo jer sam dobio žuti. Jel? Aha. Nije valjda od koga. Ha ha ha!
Vidi, koliko uzimaš ti po vozi. Ajde, posjećemo to na fakturu. Ajde, kao, ne se da ne hladi klopa. Klopa je najbitnija. Neko maneći, uzimaš ovaj, ova. 20 minuta. Pa pazi, mislim, ovo je sve ovdje slow food, bez veze je baš da je... Dobro, nemamo, nema nikakvih pravila. Da, ajde, proba. Ajde. Opa! Sata, dva i nešto sata vožnje. Stigli smo. I utisci idu malo kasnije. Šta ti ovo na ekranu, to jest na sočivu, brate? Ove tačkice neke, brate. Packe od brusilice. Au, brate. Bila bi fora da ti kreneš. Bila bi fora da kreneš. Naravno, sad sam... Moram ponovo i... Možda mi kažeš šta si malo prerekao? Evo duže, kao neko ko drži dvoje lakove 25 godina, hoću da kažem da su majstori najveća govna na svijetu, vete. I to je kraj priče. Oni što mogu da te zajebu, ne može niko. I to je to. To je rečeno posle ovoliko flaša. A to bi rekao i su...